Dobro jutro ljudi, dobrodošli u moj novi video. Tek sam ustao kao što vidite, tako da, kao što sam rekao u jučerašnjem klipu, snimam daily vlogove, tako da, let's go! Evo nas u auto. Sam moram do grada da uzmemo boju za čeljusti, idemo da se nađemo sa Đukom i Adnanom, imam još plati kaznu što sam dobio za parking, plati račune i to je to. Vi obavezno ljudi bacite like i preplatite se na kanal. U jučerašnjem klipu u prvih 5 sati bile 5000 pregleda, obično bude 1000. Kanal se krenuo vraćati, hvala vam. Evo, kupili smo sve, iza mene su Adnan i Đuka. Idemo kući da radimo. Peace ljudi! Evo nas, stigli smo kući da vam pokažem. Tu je Vectra, tu je Golf, tu je Merc. Sad idemo da dignemo Golfa i da GT i da mu stavimo ove ukrasne rore Fi 160. Sad ćemo dići sa 4 auta pa ćemo da farbamo. A ovo je čeljusti. Šta je tu? Sve začišćujem filge. Operem ja filge. Operem ko sebi glavu. Evo tu nam je boja. A ovo je za... Za Merc. Za ovo. Nije sjaj za gume. Sjaj za gume? Ja. Gdje su uzeo? Zapekao ko Đuka. Aha. Evo skinuli smo masku, što ćemo kasnije preslačiti. Rukavice su tu. Ovako izgleda Golf. Sad ćemo da odvrnuti se u šarafi. Sad idemo da dižemo Merca. Mercirinju. Evo ga, ide, napreduje. Digli smo, gledaj kako je Merc strašan. Golf lebdi. I već sam tek odvrnuo šaraf. Ide gas. Nemojte pomiješati filge, bo što ćemo sad. Omare, ovo ti je motorke, onaj. Kako zauzde ključ, pa valja od motorke. Malo, Berimbala bo. Đuge lele! Reza subscribe na kanal da lajkuju video. like, share, sub za moj raju. Pozdrav iz Toščanci. Da pokaži ljudima kako radiš. Šta radim? Sad upravo ovo brusimo da možemo fino ufarbati, da nema Gledajte, korozije. KV Gevinde. Jesi gledaj Gevinde? Nisam. Jo. Koji ti je rođak? Da, hvala. Trolnačka oprema. Jebla. Neozbiljno ovo treba, ovo kad trimera. Pošto ovdje ide hrđa, ne smije uoči, tako da morate se čuvati, nemojte se zajebati. Korona napada. Evo ga. Rores tu, digli smo i Vectru. Samo što mi je zajebano dići, sad ću vam pokazati ovdje mi je rupa na zadnjem točku. Pa ne znam, prvo ću 2 točka pa 2. Evo gotova ova strana, znači sve smo sprejem isprejali, znači sad ćemo crni sprej da vam pređemo jednu ruku. Evo je slučajno da si nešto. Moramo malo sjest, odmoriti. Da, na nos. Vidiš, vidi. Gotova ova strana Golf, znači Golf je prvi gotov. I na Golf sa prvo farma, dođi vam, come here. Rad s ova strana. To je majstor što zonite ga, on će vam staviti gelender u
Kalendar. Evo ja sam završio ovu nisam. E, ovo je jebo mater. Evo ljudi, ovo mi se ne sviđa snimi. Ovo mi se ne sviđa, tako da sad smo zajebani. Sad idemo da... Hoćemo i još ti snima. Da što nego ćemo boli. To je novo počal. Šumar jebe ti, ne ide. O, Jadane. Brate, ja ovo ne znam. Golf je gotovo. Ne ide. Ne znaš farbat. GT je gotovo. Ali da će reći da smo go PC. Znaš šta smo mi trebali? Da ofarbam ja to džuki i da mi stavimo meni folije. Da ja idem rore stavi dok ti svoje okrečiš. Ajmo, možemo li bojimu? U mene 2 šarafa drži. Jesu boga, ja gledam prekriš. Dađe kad ješ jaš. Evo, znači, ljudi, završili smo na Mercu ovdje. Znači, sa 4. Onda poslije skidamo ovaj papir kad se osuši. Evo, vidite kako izgleda. Evo, pred njim vamo. Vidimo još vamo ove naslovnice da vam pokažem kako to izgleda. Nije loša Anđuka. Dobar, ja zadovoljno. Top ispalo. Evo, znači, završili smo Merca, završili golfa. I još sad tamo, na Vectri, to je to. Je zdravo. Jelo, Mare? Bez teksta. Nemam teksta. Moram benzinu oprati ove 4 tuđe babo. Znaš i gdje? Na podu bola. Evo ljudi, nisam se ja javljao jako dugo iza je roštilja, znači slavimo što smo ofarbali kočnice. Evo tu je Vektor, sad ću vam pokazati kočnice, znači sve su ofarbane na sva 3 auta. Ali sad, poslije toga, evo Golfa, evo Merca, sve znači spremno. Vidite Golfa unutra. Grmi. Skoro pa full oprema je, skoro. Ima dosta opremi. Tu je i mečka. Zdravio sam se ko konjina, ona ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Juga! Sad dolazi podrška iz konjica sa pratećom opremom Čmargile! Aj moja komšinica, mi gledamo lotu. A ja gledam komšinicu kak tuning scena Jablanica. Spremi onaj sto dok nije ovo završi. Može. Mitlić. Ja da spitam ga zajebao bulj. Ja kon to ugol, hvala. Da se novi svjetla ostalo.
Evo, šiše se popušili. Otišli su svi. Bio je i BMW 1, nismo ga snimili. Tu smo, stavili smo felge na Vectru. Evo vidite kako sad izgleda. Prešli smo još bezbojnim, sjajnim. Po dan drugi, sutra ću vam snimiti kako to izgleda. Po dan, mislim, ono, top je. Sad idemo da pospremimo ovo sve, tako je da sad idemo nabrzino ovo da pospremimo. Meni se sviđa, uživo je puno ljepše nego na snimku, šta se radi. Nismo stigli sve što smo kontali danas, ali nema veze. Tako da ovdje završavam današnji vlog, sutra radimo nešto novo, tako da to je to od ovog videa. Ako ste željeli, lupite like, preplatite na kanal i zapratite me na Instagramu. Da, Mover na Instagramu, ludoa, ukucajte samo m, o0, ov, r i nađite me. Ako me ne nađete, jebi ga. Znači, kosa mi je shit. Danas smo radili bukvalno 7 sati. 7 sati smo radili. Ko misli da je jednostavno raditi ove kočnice? Izgleda jednostavno, ali ima tu puno pripremanja, ima svega. Dosta posla su radili na 3 auta. Svi smo zadovoljni kako je ispalo. U početku su mislili da je presvjetla boja, ali eto na kraju je ispalo dobro. Tako da lupite like i vidimo u sljedećem klipu. Da, inače pišite u komentare neke prijedloge za Vectru, šta vi mislite o ono. Čitam sve komentare, nemojte brinuti i svakom ide srce na komentar. Evo, ja ću staviti vam pola srceta, vi dodajte još pola. To je to, pozdrav.